Rubrika, da bi mi znali ko je deki u Železniku, pa vi bi se ovako išli svi sutra u njegov. On je kum, prvo on je krstio matoru iz... U... A kako se zove njegova baba? Rijavitiju. Ok, ovako, rubrika šta bi radije? Postavljam čudno pitanje, pa vi mi odgovarate, pa posle toga pevam. Peđa, šta bi radije? Greškom upao na gej žurku ili s jasnom namerom upao u bordel? Da moraš. U bordel, da ću. Pa s jasnom namerom upao u bordel, majko. Normalno. S namerom dođu u veliki grad. Sada kada dođu u veliki bordel. Ok. Giovanni, šta bi radije? Sada si zadio 6 žena, 6 dece? Ok. Dobro. Šta bi radije? Da te u švaleraciji uhvati njen ili tvoj partner? Ovaj tvoj, da li se njen... Ne, ne, tvoja partnerka ili njen partner? Ti se švalerišeš? Ili njen muž? Ko bi radije da te uhvati, njen muž ili tvoja žena? Tvoja. Njen muž. Što? Pa zato žena kad me uhvatila, to je kraj sveta. A ovo je okej? Okay. Ovo je okej, okay, možda i bijemo da se guramo ovo. A žena? Pa ovo je što je evropski smatanje. Da se guramo vam. Da li me razumeš? Pa ne biste se baš gurali. Pa ne biste se gurali. Bio bi haos. Jeste, bio bi haos. Okej. Okay. Uroše, šta bi radije? Posle lude žurke probudio se u zagrljaju sa usisivačem ili u zagrljaju s babinom školskom drugaricom? Jo, telefon, šta ti? Kako nisi isključio? Ovo je tvoj telefon, Nado. Bože, te vidi ko je. Sad, piše privatni broj, poslije da idem. Samo nam je Uroš odgovori. Nemoj da pročitaš. Neću. Da sam skoro vratio onu priču Vojadina Savića, kada je pričao o devisi. To je jedan najlegendarniji priča. Najbolja priča na svetu, pozdravljam ga puno, sa usisivačem. Ipak sa usisivačem. Jel si imao neka čudna buđenja da ne znaš, brate, baš gde si i ko je to? Pa nisam, zato što... Znaš da možda Ibrahimović? 100%. Ibrahimović. Idemo ovako, možda januar. Žakula stiže. Deveto. Šta misliš, vidiš Ibrahimovića ovde i mene? Savršeno, to je sve što želim. To je sve, stvarno, to je sve što želim. Eto, to je to. Znači, Uroš je bilo ili nije bilo? Čudnih buđa. Ajde, Uroše, molim te, priče, nemoj sad prekidamo sve. Ovo je luda kuća. Najviše su nas preše čestitki pozdrav. Ne znam kako sam došao, ali se probudio od kuće. To moraš da izbaciš više, samo ja. Evo, sad ćemo na pesmu, još dva pitanja, pa ko peva? Peđa Medeljica peva. Ajde, Peđa, ustavi malo. Spremi se, Peđa. Čekaj, pre toga. Ja, Nada, ugasi mobilni moment. Da vidiš šta je ovo. Jami, šta bi radije? Ukrala pare iz crkve sa ikone ili s lepom uličnom sviraču i šešira? Te, Peđa, vidi, molim te, imam rukavu. Pa ne znaš šta je gore. Sve je greh. Pa mi muzičari krati. Strašno, ali ajde ovo drugo. Drugo, ovo je. Katastrofa, ne bi ni jedno. Pa znamo, ovo te stavljamo u situacije koje nisu realne. Da smo mi cigare drugačije bila... Šalim se, ne, ipak prvo. Prvo, da, okej. Oni imaju dosta. U redu, ček samo da... Katarina, šta bi radije? Jo, čisto si... Jo, užas, jo, kako... Ne, da imaš super moć da nikad ne spavaš, ili da budeš muško na mesec dana? Ja bi, izvijediš sebe, ja što vrlo mi za kraće, već ima boj, da nikad ne spava. Ali ja sam već malo muško. I ne spava. Ja sam malo muško muškarac u nekim situacijama, tako da ne znam. Zašto meni nije sada čitanje za bordel? Evo, pitam, evo tebe. Ali muški. Pa u muški bordel ili na Lesbožu? Menadžer Slatana Ibrahimovića ti ovdje. Evo, javit ćemo se čim krene EPP za 2 minuta. Šta bi ti odgovorila? Na lesbu žurku ili gej bordel? Muški bordel. Muški bordel, naravno, nego kako. Okej, u redu. Kako možda kažeš tako? Pa, zato što mnogi mi kažu da moj neko ponašanje, pa dobro, to zna i pogleda. Mislim, moje ponašanje je kao gruje, kao moj tata. Kao moj tata. Halo, menadžeru. Pa to, da. Halo. Evo, ali sad ta tema nije ni bitna. Prekide. Gubi se vez. Na omina i poziv. Okej, stop. Peđa, pevaj, molim te, prekidi. Peđa, pevaj.